Ljudi, sad sam teo reći, znam da vidite samo crveno i to ništa ne vidite, ali tako ću morati dok je ovaj video, nadam se da me čujete. Samo sam teo reći, ja bi snimio sad video, ali možda više ne može da zdrži. Evo, pokušao sam već nekih 5-6 puta i više mi nije uspelo i sad moram ovako, mi je sad jedini način. I samo sam teo reći da još malo 100.000 pratilaca, znam da me ne vidite, ali sam jako srećan. Brzo ostavite like, subscribe i kliknite ono zvonce. I još malo kada ću ide i na novom YouTube kanalu Braća Nača Gaming. Ljudi, samo sam teo reći da nije to do ovog videa, da ima još, da jedva čekam dođem do 100 pratilaca. Znači od onog jednog broja, od 1 i 2 smo nastali skoro 100 pratilaca, jedva čekam, da me ne vidite, ali sam jako uzbuđen, znači toliko se sreća, to nije normalno. Još malo kad ću novi YouTube kanal Braća Nača Gaming. Javit ću vam kad krećem sa tim YouTube kanalom i sve to. Zato sad ostavite like, subscribe i kliknite na zvonce. Znači, ja ne znam više ništa da kažem. Ja sad gledam neki YouTube drugi kanali i ona mi došla da proverim svoj YouTube kanal. Ja ga proverio i ja vidim 92 pratilaca, obradovao sam se tu jako. Znači, to je to od ovog videa, sam to da reći, presrećan sam još uvijek, ne znam što da kažem, ali ne znaš. A vidimo se i poz. To je iz laku noć, pa. Zašto sad snimam? Htio sam vam reći da ću ja sad vama reći laku noć. I ako vama sad nije laku noć, vama je sada, vi ste se sad probudili ili tako nešto, a ja se snimam u 1 uveče, zato ću vam ja sad to reći, laku noć. I to. Laku noć. Pa, vidimo se. Vidimo se, pa. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Sljedeća epizoda će 100% biti da vam govorim samo da sam krenuo sa novim YouTube kanalom. To će 100% biti sljedeća epizoda. I to, vidimo se. I zdravo.